Dobrodošli u još jedan novi video za sve vas. Tema današnjeg videa je jako interesantna. Dakle, ili je važna ili je interesantna, a kada shvatite da je interesantna, vidjet ćete zašto je u stvari ova, baš ova tema jako i važna. Dakle, ako ovo radite, ne možete biti uspešni. Dakle, šta je to što radite, što možda čak i nesvesno ste negde pohranili u sebi, ni ne slutite da to u dubini sebe negde osjećate, a mislit ćete putem ovim kada budete čuli šta je to kao pa ja to ne radim. Ali morate ono ući u dublji deo sebe, zaista zaviriti tamo i vidjeti radite li to ili pak to ne radite. Uspeh. Nemojte sada da mislite da se ja ne znam na šta mislim kada kažem uspeh. Uspeh je ono što je definicija uspeha za vas. To može biti da uspete u ljubavi, to može biti da uspete u poslu, to može biti da uspete u divnim porodičnim odnosima, to može biti uspeh u obilju, uspeh u prosperitetu, uspeh u zdravstvenom smislu, da budete zdravi, da budete zadovoljni svojim telom. Dakle, bilo koji da je uspeh za vas, mislite na to. I čak u ovom slučaju može to biti i sve to zajedno. Jer zaista i ideja celokupnog života je tako i zamišljena da sve to zajedno ostvarite i onda doživljavate ekspanziju tog uspeha, ali do te celokupne ekspanzije dolazi se tako što se postiče jedan po jedan, jedan po jedan. Ne može preko noći uspeti ono tipa odjednom sve, ne može i prihvatite to. Kada to prihvatite, onda ćete i ostale stvari znati da menjate i bit ćete opušteni u tom stanju kada krene da vam dolazi sve što vam dolazi u život. Dakle, ali šta je to što radite, možda čak i nesvesno, negdje ste progurali u sebe i vi zato ne možete uspjeti u nečemu? Šta je to zapravo? Ja ću vam navesti nekoliko stvari u ovom videu samo, koje će vam pomoći kada se toga oslobodite, onda ćete biti na koraku da uspete u onome što želite da uspete. A šta je ono što radite pa ne možete? To je kritikovanje tuđeg uspeha. Kritikovanje toga što je neko u nečemu uspeo. To može biti kritikovanje nečije ljubavi, što on ima divnu, savršenu ljubav, što je možda imao teške neke životne periode, a danas živi savršenu ljubav. To može biti kritikovanje bilo čega što vi smatrate da biste i vi želeli jednom uspeh u tome, tipa kritikujete to što neko ima novaca pa je uspeo u tom nekom materijalnom stanju, pa vi kažete on je uspeo ne znam zbog čega, ili ona je uspela ne znam zbog čega, i tako dalje, vi tako samo oduzimate od sebe. Ova videa služe da vas pokrenu, da vas prodrmaju, da vam kažu ono, ej, pronađi ovo, reši ovo u sebi, pa ćeš privlačiti i dobijeti u život ono što zaista zaslužuješ. Ali to nećeš moći učiniti ako si bukvalno skuplja u sebi tokom godina sve te barijere koje te koče i možda baš zbog toga ti ne možeš uspjeti zato što prvobitno treba da rešiš to što te koči da bi krenuo da dobiješ u svoj život ono što želiš. Dakle, bilo koji uspjeh bilo kog tipa nikada i nikako vam ne pomaže kritikovanje drugih ljudi. Bilo da oni imaju dobro zdravlje, bilo da imaju skladne odnose sa ljudima, bilo da imaju više prijatelja nego što ih vi imate, bilo da imaju više novaca nego što ih vi imate trenutno, bilo da imaju više ljubavi nego što je vi trenutno imate i tako dalje. Više obilja nego što ga vi trenutno imate, obilje u svakom smislu, onom širem smislu reči. Ne obilje samo u vidu novca, jer to obilje zapravo i nije. Dakle, u širem smislu svega toga zajedno. Dakle, kada prestanete kritikovati druge ljude, nečiji uspeh, što je neko uspeo, kako je neko nešto dobio, zašto neko nešto živi, a vi ne živite, tada se upuštate u sljedeći logičan korak, a to je prepuštanje da vam se desi ono što treba da vam se desi. Kad god kritikujete nečiji uspeh, vi govorite, aha, on ima, a ja nemam. Ako vam se to pojavi, to nije dobro. Kada vidite nečiji uspeh u bilo čemu, vi treba da kažete, on ima, znači mogu i ja. Taj čovjek mi samo pokazuje ako je mogao on, mogu i ja. Moje je kako ću gledati na taj njegov uspjeh i to kako ja gledam na njegov uspjeh će mi pomoći da ja nešto uradim
u delu toga što je važno za mene da ja postignem uspeh u tome. I jedino ćete ga tako i postići. Ako kritikujete druge, spuštate sebe, osjećate se loše, nešto vam ne ide, nešto vas koči, pa baš vas to koči, to što kritikujete nečiji uspeh. Ne postoji nešto tako u univerzumu i u ovom svetu kao to da neko sve može pokupiti i onda vi, za vas ne ostane ništa. To ne postoji, to je iluzija. Ta nedovoljnost je iluzija. Znači, možete imati sve, samo mislite da ne možete. Ako mi jedna osoba pokazala da može, možete i vi. Na vama je samo da se pokrenete u tom smislu, da u to poverujete, da krenete raditi nešto po tom pitanju, da se upustite u to, da promenite svoje misli koje imate o nečijem uspehu, svoje misli o tome što je neko nešto postigao, i kada to promenite, promenit ćete i emociju koju osjećate unutar sebe, a ta emocija kojom posle toga zračite će vam i donositi uspehe u vašem životu za vas i one uspehe za vas koje ste vi odabrali. Dakle, ako radite to, ako kritikujete druge, vi uspeh nikada ne možete dostići, jer uvek će vas kočiti, jao, što ova ima, što je ova i ovo, što je ko zna ko šta, a kakve to veze uopšte ima sa vašim životom. Nema. Kada shvatite da nema i kada promenite to da stvarno nema, onda ćete puno toga promeniti, i samo od onih koji vam pokazuju da nešto možete, od njih ćete i naučiti, jer oni vam dođu kao učitelji u život, kao što ste i vi već nekom učitelj, ili ćete možda to jednom biti. Šta je još ovde važno? Postoji jedna stvar, baš u ovom segmentu, i zato sam želela ovde da je spomenem, kada ljudi kažu, ma lako je njemu, ma lako je njoj, tipa lako je tebi, ti si ne znam to i to. Pa nabraju sve šta je neko drugi umeo, a oni prosto nisu umeli, ili njima je život posložio bolje kockice ili tako dalje. Vi nikada ne znate šta je prošla osoba koja je imala u životu, koja u stvari sad u životu ima to što ima, a šta je sve prethodno prošla. Vi nikada ne znate kako je neko prolazio putem do toga što je doživeo, ostvario u ljubavnom, poslovnom smislu, bilo kom uspehu. Vi ne znate šta je ta osoba prošla. I znate šta vi radite kada kažete lako je tebi? Znate šta radite tim trenutkom, u samom tom trenutku? Vi odašiljete vibraciju, meni je teško. Dakle, njemu je lako, vi odašljete, meni je teško. I dok to ne promenite, također ne možete dostići uspeh, jer vama je teško. Dakle, toj osobi nije bilo teško, a vama je kao odjednom teško. Nije do te osobe, nego ovde do vas. Kada promenite to i kada više nikada ni na jednom koraku ne kažete ma lako je njoj, ma lako je njemu, nego radite nešto povodom vašeg života, učite od nekoga ili ne obazirete se uopšte na te ljude i nastavljate svojim putem, kada kažete ja mogu ono što mogu i radim sve da budem bolji i bolji, radite akcije, radite bilo šta što treba da biste dosegli onaj uspeh koji je za vas. Tako ćete jedino i uspeti, ali nećete uspeti ako govorite lako je njemu, lako je njoj, jer tada odašiljete vibraciju meni je teško. Svemir to čuje i bukvalno vam govori da, teško ti je. Da, pravo si, teško ti je. Dakle, nikada, kada ovo budete shvatili, nikada onda nemojte govoriti da je nekome lako, jer nije. Možda je ta osoba čak prošla mnogo teži put nego što ste vi, ali ona je nešto učinila povodom tog težeg puta i nešto napravila od toga. To što vi niste napravili, to je vaš izbor, a osoba koja je napravila, to je njen izbor. O tome se zapravo radi. Evo, nadam se da mi je ovaj video poslužio, da će vam koristiti ovo, i da ćete konačno u svoj život privlačiti ono što želite, onaj uspeh koji želite, a sada znate kako ga nikada nećete privući ni u kom segmentu. Ako kritikujete druge, ako govorite kako je njima lako, a prosto vama je teško, ili niste rođeni pod srećnom zvezdom, ili ko zna šta sve ne, na vama je šta ćete sa tim učiniti. Eto, nadam se da će vam i ovaj video služiti, a mi se vidimo u nekom narednom videu.